budući rad lokalne vlasti i koalicije koju ste čuli kako će otprilike izgledati. Ono po čega smo se svi složili da zajednički timski radimo i na lokalu i prema nadležnim ministarstvima. Ja moram da kažem, smo mi bili deo vlasti do skoro, da osnovni razlog zbog čega smo izašli iz lokalne vlasti, to je pre svega unutar stranke neslaganje sa novim rukovodstvom unutar demokratske stranke na republičkom centralnom nivou, a ono što takođe je veoma bitno, da je postojalo i nezadovoljstvo i odbornika i funkcionera koji su takođe izašli iz demokratske stranke i neslaganje sa politikom koju je vodilo aktuelno rukovodstvo, gde sam bio učesnik i ja, ali građani Dimitrovgrada o tome mnogo više znaju, imali smo prilike ovih dana da kažemo. Smatrali smo da u ovoj teškoj situaciji pre svega neophodan je timski rad, odgovornost svakog pojedinca. Svesni smo kakve situacije na republičkom, a takođe i na lokalnom nivou. I prosto to samo ubrzalo stvari da naše nezadovoljstvo iskažemo na taj način. Smatramo da smo bili odgovorni i ostali bi odgovorni za rad aktivne lokalne vlasti, a nismo preduzeli ovu trenutnu, kažem, našu inicijativu. I zbog toga se radujem da smo se složili oko svih tačaka ovde po kojima je malo pre svoj najveći Ivanov naglasio. Svesni smo situacije, svesni smo rizika u koji ulazimo, ali prosto i takođe svesni smo da postoji ogromno nezadovoljstvo i teško žive građani opštine Dimitrovgrada.